sigurni, ne moramo na TikToku, mi sad treba tu nešto, nismo mi treći i tri, razumiješ, ali ja poštujem, znači, respekt da ti kažem, mimo svega ovoga, kako god ovo sve bilo, znači, ti si ispo ovdje prije svega, sad na stranu sve, ostao si svoj, ne diraš nikoga, gledaš svog posla, ne hejtaš i to je, da ti kažem, ne mogu ti reći ono, nijedan kompliment, da ti kažem, gospodski, ali respekt, eto, to što ti reći, a ostalo, ja ćemo i ti naše rješavati, i to je tako. Ma od početka do kraja. Logično, nema šta, znači da se volimo, to je u redu, čovjek me ne voli, ne volim ni ja njega, igramo meč, i hajmo ljudi sad, to je tako, šta? Ma, baš šta tako. Ne, ne moramo mi sada zagorčavati ovdje, da mi nešto moramo, da lajemo, da znate, znači naš kontekst, čovjek se izjasnio o meni, ja se izjasnio o njemu i tako je do groba, ali igramo. I to je to, šta? Igrat ćemo svaki dan. Kad je neko live, ovako igramo i to i tako. Šta? Pošteno, čuje. To rade generalno pravi mangupi. Ma, brate, tako, tu moje mišljenje. Ja ne... Sad imam tu, sada mi, sada ne, oni može... Nije ni pod razno, znači, ni spriječen, ni skučen da se ne može izjasniti, da ne može reći bilo šta, to zna svako, ali Tado, pozdrav. Keno, ljubite, brat. Keno Hatibović. Almedina, ljubi vas, brat. Možemo li ga dobiti? Nema, slabo nas je. Dejo. Pipenzi, ljubi vas, brat. Idemo svi, bratski, tako je. Idemo svi. A ovo je neko drugi, a, vitez. Jedan nula. Ajde, šedit ćemo. Pa dobro, evo, revanš. Ja da sam izgubio... Nema niko, brate. E, to je ta stara ljudi škola, razumiješ? Ajmo ljudi, nema veze, šta? Tako je, da je. Ma ba, brate, naravno, ja nikad neću... Možda su naši mečevi malo za publiku dosadni, ali nemamo šta da kažemo ovdje. Ali ja veze, rezultat govori, borimo se, trudimo se. Deju. Ajmo svi za Jenkins. Ja, brate, imam svoje mišljenje. Nisam došao da ovaj psujem, da ovo, da, brate, to je za mene, da Bog sačuvaj. Ne želim nikog bježati, gotovo, brate. Pozdrav, Alex. Ljubi vas, brate. Ajmo probati ovu 1-1 da bude. Ko je to, Niblin? Hvala tebi, brate. Bio, hvala vam. Zlaja, Alek, muselam, brat moj. Are, Čolaković, Cipela, ljubite, brat. Ajmo probati ovo da bude 1-1. Hvala. Hajmo ljudi, svi ganjamo, znači, listu. Prvi smo na listi ove sedmice, ljubi vas, brat. Hajmo svi sad zajedno, znači. Jesmo nekad prije, jesmo, brate, nekad prije jesmo. Šta? Pa pitaj, vam već se družili nekad prije. Čuj, jesmo, družili smo se, a bili najbolji drugovi, ja. Pa ispričao sam ja to, sve znate. Jesmo, družili smo se, da. Bane, hvala svima. Jelena. Hvala svima, ljubim. Zlajke, kako si mi zlaja, brate moje. Čuj, Džene, brata Tječara, bine. Dženan Mušanović, hvala. Stabio. Karlo Ratković, ljubite, brat. Hvala. Pozdrav, brate. Ke ti? Mrki, hvala svima. Jeco, hvala, jeco. Bane, hvala, bane. I ja sam zlaja, brate. I ja sam se dobro naspavao. Ajmo sad da bude 1-1, ljubi vas, brat. Moramo svi zajedno, ljubi vas, brat.